Veliko mi zadovoljstvo da je i ona u današnjem Grand magazinu, moram da kažem onako pomalo i da privatizujem da sam izuzetno, izuzetno srećna. Prisetila sam se nekih njenih početaka pripremajući se za ovaj razgovor i shvatila da je ona prvi put se prijavila za Zvezde Granda kada je imala samo 14 godina, a potom se takmičila sa 17 godina. I potpuno mi je bilo fascinantno da ona sada ima 34 godine, a mi već toliko znamo za nju, toliko znamo njene pesme i gledali smo svi, pa i ja sam evo negde njeno godište, šta se sve to dešava sa Katarinom Živković i kako je ona sve to izdržala. I onda sam vratila film Šta sam ja radila u 14. godini, a ona je već želela i znala zapravo šta želi da bude. Dobar dan i dobrodošla, Kaća. Dobar dan, kod Sanja. Mene je konačno u Grand magazin. Da, konačno kod tebe da razgovaramo ti i ja, što bi se rekao, da. Nasamo. Da nas niko ne prekida. Da nas niko ne prekida. Da, kao žena sa ženom. Kako si, Kaća? Hvala na pitanju, odlično, super. Stvarno, dok sam se pripremala za ovaj razgovor, iako nam se uvek čini i tu si i u emisijama, pratim naravno šta se dešava, ne samo zbog posla, već zato što me interesuje, vrlo te cenim i poštujem i kao čoveka i kao umetnika. Međutim, zaprepastila sam se i razmišljala sam kako je to jedna devojka sve iznela sama. Znaš, trebalo je dosta i ne samo hrabrosti, već i snage izdržati neke stvari, ali ajde da se vratimo na taj početak i te Zvezde Granda. Imamo vremena, odvojila sam ovaj deo baš onako da, da poželiš da se vratiš sledeći put, da kažeš kod Sanje se priča, idemo opet. Da, ili pojmo dođem kod Jesi, kada si se prijavljivala i kada si krenula u taj posao, da li si mogla kao devojčica u tim nežnim godinama da pretpostaviš gde ulaziš? Pa ja sam i pre takmičenja sam radila. Ja počela sam da nastupam sa 14 godina od 8. razreda osnovne škole. Ne mogu da kažem da je to sjajno, da je to nešto za pohvalu. Jednostavno, to je tako. I onda su mi neki način Zvezde Granda došle kao kec na 10, jer sam se zahvaljujući tom takmičenju postala sam javna ličnost, dobila sam svoju prvu pesmu, bilo je jako naporno u smislu takmičenja i školovanja. Morala sam stalno da putujem, jako sam malo spavala, bila sam normalno i odgovorna. Što si i danas. Odgovorna što sam. Ništa ne brini, to su samo ove muvice. Dobro. Bila sam moj. Da ne pomisli šta radiš. I onda sam, da ne pomisle ljudi da sam, to je samo neka muva koja nas nervira. Želela sam da završim srednju školu sa naravno dobrim ocenama, da. Jer sam bila odličan đak. Isto tako sam želela se takmičim i da se što bolje plasiram. I uspela sam u svemu tome, ali svakako da jeste. Da, bilo je naporno. Da, ali znaš, sad pitala sam te možda pomalo to i teatralno u koju priču ulaziš, ali slušajući tvoje iskustvo sa Farme, koliko si imala tada godina? Pa 21 godinu. 20-21, da. I svedočili smo zapravo da ni stariji ljudi, a nevezano da li su tvoje kolege ili bilo čije da su kolege, već to ljudi koji imaju u tom trenutku su možda imali 40-45 godina, nisu imali nekog razumevanja prema jednoj devojci koja treba tek da se iskaže i pokaže. I to smo gledali na TV-u, ali tako se dešava i u svakom poslu, pretpostavljam, imala sam ja nedavno neku situaciju s mojom komšinicom. I zbog toga sam pitala kao, a zamisli šta se tek dešava na estradi. Koliko te estrada promenila? Pa estrada kao estrada, ništa. Znaš kako, negde sam ja znala u šta ulazim i šta je estrada i šta je ovaj javni posao, javni život i tako dalje. I do nekle sam i spremna bila na sve ovo što se i dešavalo i naravno dešava. Ne mogu da kažem da uvek bilo sve sjajno. Dobre. Normalno je da ima i raznih komentara i spoticanja i tako dalje. To me nešto nije remetilo, nešto preterano. Da. Da. Sad kad bolje pogledam i sve, ali pričala si i o tome sigurno da je bilo situacija kada si, ok, pobedila si u tom realitiju. Znali smo koja je Kaća Živković, jedna je, ne znam da li si u tom trenutku, ali onako, ajde, imala si onu plavu kosu, blajhanu. Znaš, potpuno jedno, gledali smo tvoje sazrevanje. Da, što je ja sam u stvari imala tu plavu kosu pre Farme. Tako, pre Farme. Što se tiče Farme i realitija, mislim, to su mi stvarno mnogi rekli, pogotovo ljudi koji su pratili to moje
takmičenje, učestovanje, da ih je najviše kupila negde moja iskrenost, moja dobronamernost i to što su uglavnom ljudi oko mene bili kvarni, a ja sam to uvek opravdavala u smislu pa dobro, možda su oni takvi, možda im nije dan, jer ja sam negde takva osoba, meni ako ne kažete u oči da me mrzite i da vas nerviram, ja ću uvek misliti da vama možda nije dan i da ste vi zato nervozni, a ne da vam ja smetam. Ali možda negde krećem od sebe, s obzirom da ja nikog ne mrzim, iako ne želim kontakt sa nekim, jednostavno ja ga nemam, ali se ne foliram da te volim ako te ne volim, kao što to većina radi, valjda nisam bila spremna za takve ljude, mada nisam ni dan danas, iskreno. Nisi ni dan danas. Sedimo pre početka emisije, jedan kolega ovde je zaposlen na Grandu i govori kako su dve velike zvezde su odbile selfie sa njim. I kaže, ja kažem da dolaziš danas i ti, i kaže on, a zamisli, kažem ja, Kaći Živković, nakon snimanja emisije, ti ni ne znaš, možda se ni ne sećaš, da li može da me odveze kući, ja sam bez auta. Ona kaže, hoću, mogu, nije nikakav problem. Ja kažem, e, to je kraljica. Pa mislim, naravno, ako idem u istom pravcu, zašto da ne, nije mi problem, zašto bi mi bio? Ali ili jesi ili nisi, Kaća, mislim, znaš, ono kao u svemu u životu. Ali to su te situacije koje se uvek nekako prepričavaju. Ja, znaš kako, Sanja, evo, iskreno, meni, ja vrlo, baš često mi se dešava da se negde izgubim, u smislu da zaboravim, možda glupo zvuči, ali ko sam. U smislu, kroz šta sam morala da prođem, kako sam sve to izdržala i sve stvari rešavala na pošten način. I negde, koji uspeh sam postigla, zahvaljujući sebi i svom talentu, naravno, i zvezdama Granda, tom takmičenju i tako dalje. I onda, vrlo često, moraš ti da mi kažeš, ili, na primjer, neko sa strane, to da me podsjeti, da me vrati u taj neki period koji nije bio tako lak, jer ja to malo doživljam kao pa... Nisam znala drugačije, pa nije moglo drugačije. Ja sam jednostavno morala da idem tim nekim težim putem. Ne, naravno da nisam morala. Apsolutno nisam morala, ali je to nekako u mojoj glavi tako postavljeno da je to bio jedini ispravan način koji sam ja, koji sam se ja kretala i to je to. Ali to je onaj pravi način. Znaš, nema lakše i teže, šta može čovjek da... Nisam znala za drugi, jednostavno da. Ili možda nisi želela? Nisam žela, nisam znala, to je bio jedini način koji sam odabrala. I dok su komentarisali, svi i dalje komentarišu kakva si seks bomba i kako lepo izgledaš, je se dešavalo nekada u tvom životu da onako čitaš sve to, a da baš tog dana ili tih meseci uopšte se ne osjećaš lepo ni poželjno, da ti manjka samopouzdanje? Naravno. Naravno. Mislim, dešavalo se stvarno mnogo put. Uglavnom, meni je jako bitno kako se osjećam i da li su mi, kako bi rekli, sve ovce na broju. Uopšte nije bitno da li ja zaista dobro izgledam ili ne. Ako čak i ne izgledam tako dobro, a osjećam se super, ja sam sebi prelepa. Znači, sve zavisi od nekog mog unutrašnjeg mira i ispunjenosti, da li ću sebi biti lepa ili ne. Ali i kad nisam sebi lepa, foliram se i glumim da... sam najlepša. Iako se ne osjećam tako, normalno. Pretvaraj se. Pa mislim da to, da to mnoge žene rade. Da, da se pretvaraju, što je sasvim okej. Ne treba svako da vidi tu neku našu možda ranjivu stranu. Koliko te je koštalo to što si pokazala svoju ranjivu stranu, što si pružila ljudima mogućnost da učestvuju i budu deo apsolutno na onaj pravi način tvog života, što prijatelja, što koleginica, što partnera. Onako kažeš, jao, što sam dozvolila toliko da mi se neko približi. Pa nije me nešto to mnogo koštalo. Mislim da imam ja tu crtu da nekako ljude previše pustim u svoj život, pa sam onda mislila to više ne radim. Naravno da radim i ja bih zaista volila da se opametim jednog dana, ali šta da se radi i mi savršeni imamo neku manu, šalu na stranu. Ono što me koštalo jako puno je to što ne mogu da shvatim da neki ljudi pamte kao ribice, da im pamćenje traje jedan dan. Za razliku od nekih, ja sam zlopamtila, u smislu ne mogu tek tako da pređem preko nekih loših stvari, ne mogu da oprostim i da se sutradan ponašam kao da se ništa nije desilo, dok iz dana u dan mi ljudi dokazuju da oni prosto, eto, kroz par sati sve zaborave, sve oproste i prave se kao da se ništa nije desilo, a ja sam tu
Ja nekako stojim kao neka crna ovca koja ne shvata šta se tu desilo i koja ispadne namrgođena, nedruštvena, asocijalna. Ne, to nije tačno. Jednostavno se iščuđavam kako ljudi nemaju obraza i nemaju karaktera i tek tako prelaze preko nekih svojih reči ili postupaka. Mm. E sad možda je problem u meni, ja ne znam, možda i u njima. Ko će ga znati? Izjavila si da si introvert inače. Jesam, da. Kako izgleda introvert i kako se osjeća zapravo kada stane pre toliko ljudi i godinama unazad peva, druži se? Pa super mi je, ja volim kontakt sa publikom i ta komunikacija mi sam, ali samo s publikom. A ovako nekada se ne osjećam prijatno u smislu kada želim vreme za sebe i kada želim da budem sama, a moram da budem u nekom društvu i moram da budem komunikativna i nasmena, to i baš teško pada. I iz tog razloga kada se sve to završi i kada ja lepo odem svojoj kući, onda isključim telefon, ne javljam se nikada na pozive i ljudi koji me poznaju znaju da odgovaram samo na tekstualne poruke i da nekako imam kao blagu traumu od zvuka mobilnog telefona. Aha. Ti si jedna od tih. Mm-hmm. Da, kao ne osjećam se dobro kada čujem da mi zvonite. Da. Imala sam ja takav jedan period, ali ne više. Sad potpuno me iznervira kada neko utiša telefon i kao kako misliš da te dobijem? Mislim, moja sestra uvek je ugašen zvuk. Kao kako misliš? Pa ne, mislim, znaš kako, kod mene se nekako podrazumeva ako me neko zove, pogotovo ako me zove više puta, da se radi o nekoj bitnoj stvari, tipa da gori kuća, ali ako gori kuća zovite vatrogasce, zašto zovete mene? Ali nije problem. A ako se radi o nekim površnim temama ili ako ćaskam, onda je normalno da ćete mi poslati tekstualnu poruku, jer na takvu ja uvek odgovorim. Uopšte ne čekam, niti se pravim da je nisam videla. Dakle, otvaram poruke i odgovaram. Ali da se javim na telefon, javit ću se iz poštovanja, naravno, da. Ali mi baš teško pada da ćaskam. Kako god to zvučalo. S tobom je divno družiti se. Pa jeste, da. Da, ali ja treba te granice imati. Da. Stvarno je mnogo važno. Sigurno ti trebalo, od 14. godine pevaš, ženo, šta ti je trebalo sa ljudima? Je, si, to sve i iscrpljuje. Pa svačija energija. Pa sve ima svoje, u stvari. Sve ima svoje, da. Da se nije desilo sve to i da nisam prolazila kroz sve te neke faze kroz koje sam prolazila, najverovatnije ne bih imala sad eto te neke moje introvertne momente. Ili što bi neki prokomentarisali asocijalne. Nije problem. Nikakav problem. Da. Često komentarišu tvoj izgled u smislu koliko si mršava. Aha. Super. Kako izlaziš na kraj sa tim? Mislim, čisto pitam za savjet. Sa komentarima? Da. Pa meni je to kompliment. Ja volim volim mršave devojke. Ja volim kad sam ja mršava, iako ne mislim da izgledam mršavo. Ali me onda negde nervira kada neko stalno to potencira, onda moj izgled negde upoređuje sa anoreksijom. I uglavnom ti koji upoređuju moj izgled sa anoreksijom imaju pa 10 kilograma viška, sigurno. I onda me isto to nervira što oni imaju pravo da komentarišu moju mršavost. A ako ja komentarišem to, prokomentarišem njihovu gojaznost, da sam ja nekulturna i otkud meni pravo da kažem njima da su debeli. Otkud vama pravo da vi kažete meni ja sam anoreksična. Mislim, to su već ono kao dvostruki aršini bez veze. Tako da me samo to nervira. Dajmo svi sebi da damo za pravo da komentarišemo međusobno da li je neko mršav, da li je debeo, da li je ćelav ili ima previše kose na glavi. Mislim, zašto ne bi svako od nas gledao svoja posla? A kad bi gledali svoja posla, bili bi srećni i zadovoljni sobom. Sigurno. Jesi ti zadovoljna sobom? Pa ja gledam svoja posla. Pa eto, onda neka kao gledalci zaključe da li jesam. Zaljubljena? Da. To se sad nešto pisalo. To je neka dugogodišnja veza, nećemo ništa previše ako ne želiš. Pa mislim, samo sam jednostavno, tačnije podelila negde sa publikom da sam ja u dugogodišnjoj vezi i da je to i da ne planiram da pričam dalje, da jednostavno ne želim jer smatram da ono što je najlepše i što me čini srećnom treba da čuvam jer sam se mnogo puta opekla u prošlosti i stvarno što manje ljudi zna u smislu što manje delim sa medijima, ja sam stvarno srećnija i stvarno sam ispunjenija. Volim normalno da podelim i da kažem ono što možda moju publiku zanima, ali nešto što je baš moje, tu sam onako
To sam onako sebična. Da, čuvaš vaše. I to je potpuno okej. Koliko je bilo teško svih ovih godina i da pronađeš nekog partnera, jer sigurno samim tim što si javna ličnost, to si pevačica Katarina Živković, pa onda možda neki koji ti se dopadne, muškarac, on jednostavno možda se, po znacima navoda, uplaši. Ali to stvarno postoji. Je ti se desilo možda neko kao pa ti si Katarina Živković, ne mogu ja budem sa tobom? E, pa vidiš ovako, ja sam se negde zbog nekih svojih propalih u pokušaju vezica, negde sam se tešila da su oni u stvari bili uplašeni. Ja smatram da se muškarci nikada nisu plašili jakih žena, već jednostavno mi negde trudimo se da se utešimo i da kažemo da oni nisu, ovo nije uspjelo zato što smo mi prejake. To nije tačno. Jednostavno moraju energije da nam se poklope. A ja sam stvarno posebna i specifična što se tiče i nekih mojih želja i prohteva. Isto tako zahtevam da ova druga strana bude da bude muževna. A sad je stvarno jako teško naći muškarca koji je muževan. S druge strane, smatram da smo mi jedna nesrećna ili tužna generacija, tužan narod sa srećnim fotografijama na Instagramu, sa srećnim objavama. Meni to ne treba. Zna se šta ću da plasiram i šta ću da delim, ali ne želim uopšte da se nešto razmećem, niti da ljudima bodem oči možda nekim svojim srećnim intimnim momentima. I onda sam i tražila takvog partnera koji će to poštovati i koji će mene voleti prvenstveno jer sam osoba onako kakva jesam, a ne zato što se bavim tim poslom. Mislim da moj posao nema veze sa nekim bitnim stvarima. Mm-hmm. Da. Da, slažem se. Nekako sve malo pogrešno, ali divno je pričati na ovaj način i pokazivati delima zapravo šta je suština. Pa ja mislim da da. Mislim da ne treba mešati babe i žabe. Posao ne treba mešati negde sa privatnim životom, jer znate, postoje naravno ljudi koji vas vole, koji tebe vole, koji mene vole, ali isto tako postoje oni koji nas ne vole nešto preterano i onda tu dođe do neke loše energije, do loših želja, loših misli. Onda zašto biste vi uopšte morali nekome da objašnjavate zašto ste nešto uradili, zašto niste uradili ili da li čekate ili ne. Da... I sad onda svako komentariše tvoj izbor, njegov svako izbor i kao... A to vas normalno da nervira. Mene lično nervira. Otkud ti pravo? Jer ja sebi ne dozvoljam da komentarišem bilo čiju privatnost. I onda se negdje i ne mirim sa tim da neko tek tako komentariše nešto moje što je zaista, pored moje porodice, nešto najsvetije. Kako izlaziš na kraj sa onim pitanjima familije, rodbine, kada ćeš se udati? Pa nema više takvih pitanja. Nema? Ne. Dobro. Ne, mislim, zaista ja sa svojom familijom imam korektan odnos, ali... imam i ja, ali ne odustaju. Baš ovaj korektan. Znači, poštuju oni mene, poštujem ja njih. Znači, to je, kada kažem, korektan. Mora tu da postoji poštovanje. A što se tiče moje porodice, oca i majke, zaista oni znaju da, mislim, mi stvarno su sjajni ljudi, što kažem, tata i mama su mi carevi, tako da nema više tih pitanja. I mnogo mi je lepo kako su prestali da gnjave. Bravo. Snimila si preemotivnu pesmu i svako ko je čuo, teško da je ostao ravnodušan. Da. Da li bio muškarac ili žena, nema veze, ali posebno mislim da su žene onako se pronašle u njoj. Šta je tvoja majka rekla na ovu pesmu? Moja majka kada je čula ovu pesmu, dok je naravno bila demo snimak, plakala je kao kiša. I ne samo ona, već sve žene koje su čule, jako je emotivna. Ona mi je baš onako posvetila sam je svim ženama, majkama, ćerkama, sestrama, ali ljudi nisu ukačili jedan moment, a to je da u refrenu se tačnije veliča otac, jer u refrenu kaže dok nisi srela oca mog, ti si voljela pogrešnog, dakle, moj otac je za mene kralj, dakle, očevi su kraljevi. Tako da je ova pesma baš ono posvećena svima, teška jeste, ali ima neki srećan kraj, nije tužna. Nije tužna. Da, ali je emotivna. Ali je emotivna. Jeste. Je li ti bilo teško da je otpevaš? Bilo mi je teško da snimam spot. Šta više, imali smo planu da ja pustim po koju suzu i onda su mi kupili veštačke kapi. Jel, rekla sam, džaba ste se trošili jer svakako ću plakati. Aha. Nisu mi verovali, ali na kraju nisam mogla da zaustavim suze pa sam morala konstantno da popravljam šminku. Jer sam nešto u tom periodu baš bila emotivna i tako sam reagovala i...
Ne znam da li mi je bilo teško, ali jednostavno ova pesma mi je trebala. Da. Koja ti je najdrža do sada tvoja pesma? Imaš stvarno toliko lepih pesama. Da, imam. I onih bržih, i onih, i balada. I koja ti je onako jedna od dražih? Hajde, nećemo sad... Pa ne mogu da izdvojim samo jednu. Na stvarno ima puno ovaj pesama koje sam snimila, koje volim. Naprimer, Ljubav je za mene stvarno posebna pesma. Onda Kad te ne volim, zatim Kajem se. Kajem se. To je pre 6 godina objavljeno, je li tako? Da, 2017. Da. Mislim... Ima toliko 9 pesama. 9 meseci. Ima dosta, dosta pesama koje možda... Ima čak još pesama koje nisu toliko popularne, ali su meni jako drage i baš mi je žao što negde nisu pronašle put do moje publike. Naprimjer, Radi me bol. I dan danas mi nije jasno zašto ta pesma ali nije reći. Ali treba malo da se vrati. Pa u smislu ti da je forsiraš, mislim neći pa samo od sebe. Da, možda sam ja negde grešila. Jer, primetila sam, recimo, moje prijateljice su mi govorile, jao, jesi čula ovu pesmu od Katarine Živković, nije ni važno sad koja je stvarno pesma. Ja kažem, da, jesam. Kako je dobra pesma, nisam je do sada čula. Da. Nešto starijeg datuma. Jer to je neverovatno i to su te neke pesme kad su kvalitetne. Znaš, samo malo treba da se zavrte. Pa da, da, možda, možda sam trebala malo više da promoviše, možda... Ali nećeš tići sad opet najavljuš neke nove pesme? Pa najavljam album, da. Pa eto, eto. Mada znaš šta, mislim da kvalitet uvek negde ispliva i nema veze, one su tu. Novi album, treći po redu, završen je. Snimila sam sve pesme i spotove i to je otprilike to. Što se tiče datuma izdavanja i promocije, to zavisi od mojih saradnika. To sam njima prepustila da se oni dogovore, ja se tu ne mešam i to je to. Fantastično. Da. Treći već album. Treći. Da. Svaka čast. Da. Svaka čast. A između toga su bili one akustične verzije. I dosta singlova i dueta sa Emšom, sa... Jest. Samo da ne zaboravim nekoga. Ma bilo je svašta nešto. Bilo je, da. Da. Mnogo mi je drago da si izdvojila svoje vreme i došla. Meni je drago da si me pozvala uvek. I obožavam tvoje izjave koje budu toliko i viralne i toliko su ljudi sad počeli su zbog ovih, to su dobre strane Instagrama i svih društvenih mreža, zato što postoji mogućnost da ljudi dožive drugačije poznate ličnosti. Ti si definitivno jedna od njih. Mislim, tvoje izjave su genijalne. Pa hvala. Genijalne. A nisam se trudila, zaista. Šta bi bilo da si se trudila? Zamisla se trudila, da. Hvala ti najlepše, Katja. Hvala tebi. Slušamo pesmu Mama i čekamo album i slušamo naravno stare pesme zato što su fenomenalne. Hvala ti.